Ajde, Teša, pokaži nam kako ti to muvaš. Ajde. Vidim da li znaš. A za vatanje kedra koristiš flašu. A imaš i neki alat. I koliko kila uvatiš tako tom mrežom? Komadi su od 3 do 5 kila. Komadi su 3 do 5 kila, a? Pa dobro, brate. Veži to nemoj da ti odvuče riba mrežu. Ajde vidimo, kako ti to muvaš? Sad smo navatali kedru i to iseku. Obično koristimo udicu Akura 3/0 i naravno lajkapu. Evo imamo jednog kedra koji je poluživ, vrti se na usta. Da mu uštemo u usta. Usta i izađemo krk. I vrh udice zavodimo u leđu. Evo. Pokaži. Evo. Lagano pod kožu. Čekaj, pokaži. Pokaži. Evo, to tako trebalo da izgleda. Sve samo za krupno. I onda pun izbačaj. Opa! Uz vode jedno 60 minuta. Zombiran. Pustimo kedra da padne na dno. Ajde, padne. Duboko. Ima 6 do 7 metara. I lagano krećemo sa odizanjem kedra od dna i onda lagano ga pustimo da propadne. Najsličnije čemu? Žigovanju. Jig move, brate. Aha. Nešto je prčno. I taj postupak ponavljamo. Dok ne uhvatimo ribu. Ili se pakujemo, idemo kući. To je znači prava pozicija.